Direktor Institutu za zdravstvenu zaštitu dzecoh i omladini Vojvodini, Slobodan Grebeldinger, hvaralže vrednost opremi kolo 750.000 evra. I ovo je oprema koja je neophodna da bi dijagnostika u našem institutu bila zaokružena, da bi mogli da uradimo sve ono što je neophodno dijagnostički i terapijski, da deca u našoj ustanovi budu lečena po najvišim svetskim standardima. Смертельност на Институту Барз низка 0,357% на рочним уровню. Фахова особеност и софистицирана опрема оможљивјују резултати котри за приклад и за највекши здравствени установи, али за шлем потребна нам магнетна резонанца, наглашал Grebeldinger. Потамаль препатрунки зос магнетну резонанцу за пациентов Дзецинского шпиталју услужно окончуе Клинични центар Војводина и Институт за радиологију. Главни промотери акцији Магнет за љубов, глумци серији Државна робота на телевизији Војводина, а еден з njih Дејан Чирјаковиć hvarал že je prešvečeni, že še švitko pozbera potrebni penjež i co skorej kupela potrebna oprema, že bi co skorej porušali novu humaniternu akciju.